Ja ne znam u principu šta je trema. Trema je neka obaveza, tako. Ja volim bitnost, ja volim obavezu spremiti svoj um na to da treba da razmišljaš u smeru da budeš zahvalan Bogu što možeš da igraš takve neke utakmice kao što su, ne znam, finale, nebitno sad šta, i da možeš da se takmičiš. To treba ti bude neka šansa, a ne strah, jel tako? Znači da ti bude zadovoljstvo što možeš da se takmičiš. Jer sad da izađemo u park, svi mi bi voljeli kao klinci da igramo recimo protiv, ne znam, Ronalda Zube ili u tom momentu, tako? I umjesto kad ti snovi postanu stvarnost da uživaš u tome, zašto bi bio strah, jel tako? Ti nisi imao strah ni kada si izašao prvi put na teren protiv Messija i Barcelone. Pa nemam šta da izgubim, jel tako?